Jantin, dogovaraju se ko će biti reditelj. Evo, Milić, u Kašinović nek bude uz pomoć Maje Vol. Ti režiser, ljudi, evo ti. Pa da, Slav. Slavko je bio glumac, nek on režira. Čekaj, onako glumi ne može da bude režiser, koreograf. Nije nam rekao, brate. Milić, zašto ja ne bila? Brate, onako glumi može da bude... Ne, ja sam gledala... Kažite nam to, brate. Ne može, ti ćeš da igraš. Da li može... Dosta glomog igra. Da glomi. Idi to, glumi da bude režiser, koreograf. Ja ću biti u nečemu. Kako da ne to radi. Pa i Slavko te radi, nema prava da radiš. To je druga oblast. Ja nije, bajom, ja sam radio ispred kamere, a ovo iza kamere. Znam, da niko ne bio iza kamere kad ti traži da radi. Uzmite, ja ne, to ne gledala to sto puta. Pa ja ne gledala, pa niko ne zna pošto ja ću ja ne traži Dragutin. Da, da. Onda ne ta Dragutin. I ti, i ja ne. Nek bude Dragutin, tamo je malo da se... Ja sam gledala na zadatku, jer bojkotujete da sam ja gledala četiri puta, niko ne sluša. Evo, ti ćeš biti zamjenik režisera, okej? Nek bude Ava onda. Evo, Ava. Evo, izabrana si. Izabrana si. Neću sad. Ne može da bude izabrana dok se mi ne dogovorimo. Rešenje je. Ajde. Sljedeći. Koliko god to bilo teško, Maji Volk i ekipi koja je bila sad režiser, da ste bili svađali, veliki brat je, da, rekao je malo pre, ali sad je rekao da su režiseri i pomoćnici smo mi, u skladu opet uz pomoć ovih koji znaju malo više o svemu tome. Znači ti, on i ja. Nimić i Maja i ti, jel? Maja, on, Žare. Pa ja ista ekipa. Znači ista ekipa što je režirala ovaj serijal. To su najbolji. Bravo. Godna forma. Tražim dupliranje kolorara i posebno metu za spavanje. Ako mislite da režiramo. Svi smo, većina nas, se složila za ovo. Da, ali Žarko ne... Šta Žarko? Ajde, spremajte se za žurku, to je rekao, brati. Za 20 minuta počinje. Spremite se, rekao. Spremite se, žurka. Pijama park.